U svojim poštanskim sandučićima Beograđani su u prethodnih dana pronašli letak koji je mnoge roditelje naljutio. Neka i vaše dete postane poznato. Sada je letak za TikTok školu u Beogradu osvanuo na popularnom internet portalu. Otvara se TikTok škola. Uče decu da budu poznata. Sve je zaprepastio broj dece koje žele da budu influenceri. Glavna poruka oglasa pokidala je živce mnogim roditeljima. Da li je neko ovo prijavio policiji? Država da uradi nešto? Pa da li je moguće? Da, prevario sam internet i novinare lažnim flajerom za TikTok školu koja uopšte ni ne postoji. Ovo je priča kako. Pojavom interneta vesti se konzumiraju sve manje i manje preko štampe, a sve više i više preko društvenih mreža i internet portala. Što je u suštini dobra stvar. Umesto da čekamo sledeći dan da kupimo jutarnje novine da se informišemo, mi sada na svoje kompjutere i mobilne telefone dobijamo besplatne vesti gotovo iz minuta u minut. Samo to besplatno nije besplatno. Svaki put kada uđemo na neki članak, uz tekst, a ponekad i preko njega jer što da ne, prikazuju se reklame. Dakle, za svaku posetu članku, a samim tim i prikazanu reklamu, redakcija čiji smo sajt posetili dobija malu novčanu naknadu. Ta naknada po prikazanoj reklami je izuzetno mala. Verujte mi, ja sam youtuber i plaćen sam za reklame na svojim klipovima na isti način kao i većina internet portala. Ja sa svojim pregledima nisam siguran da li bih mogao račune da platim. A zamislite sada firmu koja ima zaposlene, koja plaća račune, zakupljuje prostor. Jedini način da se to sve isplati jeste štancanje nenormalne količine članaka. A to sa sobom povlači mnoge probleme. Vidite, u današnjem vremenu vesti se penju uzvodno umesto da se slivaju nizvodno. Šta se to znači? Ranije je bilo, nešto se desi, novine to prenesu i onda društvene mreže to pokupe i priča se o tome. Danas, kada novinari bukvalno imaju kvotu članaka koje moraju da napišu ili pregleda koje moraju da postignu, apsolutno me ne čudi, ne opravdavam ih, ali ih razumem, da kada nemaju neku vest, jednostavno pogledaju šta se dešava na društvenim mrežama i od toga naprave vest. Što nas dovodi do početka naše priče? Reddit. Ako ne znate šta je ova društvena mreža, najbolje da je zamislite kao jedan veliki forum sa milionima podforuma gde ljudi mogu da kače bilo šta. Slike, aktuelnosti, vesti, pitanja. I pošto sam dugogodišnji korisnik ove društvene mreže, provereno znam da novinari redovno odavde uzimaju objave i pretvaraju ih u članke. Mislim da vam je jasno kuda ovo ide. Dakle, napravio sam eksperiment sa sledećim koracima. Korak 1. Osmisliti lažnu, ali bezazlenu priču. Korak 2. Objaviti na Reddit i videti da li će korisnici poverovati u nju. Korak 3. Videti da li će neke novine pretvoriti tu objavu u članak. Ok, na samom početku, kada sam smišljao priču koju želim da postavim, razmišljao sam o više stvari. Prva stvar jeste da mora da probudi reakciju kod ljudi, jer ako je okači na Reddit i niko ne reaguje na nju, pa neće je više niko ni videti. Glavna karakteristika lažnih vesti jeste da podstiču ljude da ih sami dele, a najlakši način da ih podstakne da to urade jeste da probudi u njima jaku emociju. Koju, pitate se? Bez pomoći očaj ne vuku publiku da uradi ništa. Sažaljenje i empatije pozivaju da uradi nešto, ali to podrazumeva ustajanje sa kompjutera, a to ne želimo. Bes, strah, uzbuđenje i smeh navode ljude da ostave komentar ili podele vest. Tako da sam odlučio da priča mora malo da iznervira ljude. Dovoljno toliko da napišu neki komentar i udare glas gore objavi da bi je više ljudi videlo. Dakle, neka reakcija koju ciljam je otprilike au čoveče, jesi video da? I u tom trenutku, bukvalno kao grom iz vedra neba mi pada na pamet, jesi video da su otvorili TikTok školu. Pre par godina je već bila aktuelna tema o YouTube školi i znao sam da će ljudi negodovati, ali iskreno mene da pitate, ono što bi meni bilo kontraverzno da prvi put vidim objavu jeste način na koji se ta škola reklamira. Tako da sam smislio najkontraverzniji slogan koji mi je mogao pasti na pamet. Neka i vaše dete postane poznato. Ovo je nešto što bi meni prvom da ga vidim negde bilo gadno i degutantno do maksimuma, ali opet, nažalost, zaista može da se poveruje zato što svi znamo za neke roditelje koji zaista razmišljaju ovako, koji zaista snimaju svoju decu sa ciljem da se ili obogate od njih ili ih učine poznatim, prožive neke svoje snove kroz decu, ne znam, ali da je ovakav slogan degutantan do maksimuma, to znam. Na kraju želim samo da naglasim jednu stvar oko koje sam zaista jako vodio računa. A to je da ovo bude u potpunosti bezopasno. Dakle, verujem da znate, ali evo da kažem naglas, ne postoji ni jedna TikTok škola koja se otvara. Šta više, gledao sam na Google, mislim da ne postoji ni jedna TikTok škola u Srbiji, da ne bude da sam nekako njih slučajno povredio, mada svakako nisam koristio nikakav ni logotip, ni ime škole. Takođe, bilo ko je pročitao i poverovao ovo nije nikako oštećen, jer naravno ne postoji škola na kojoj bi mogao da se prijavi. Jedino što je moglo da se desi jeste da se iznervira i napiše komentar. Sledeći korak je naravno bio dizajniranje samog flajera, tako da evo otvorio sam ga ovde u originalnom formatu da pogledamo šta sam to sve tačno stavio. Pre svega velikim slovima napisano TikTok škola na samoj sredini flajera i desno se nalazi slika kao deteta koje pravi selfie i udara palac gore.
ovo je originalna slika za koju inače sam nabavio licencu i o tome sam razmišljao. A sad ovde iznad sam imao neki slobodan prostor, tako da sam stavio samo knjigu koja ima isti efekat kao ova TikTok slovo da simboliše školu, ali nije nikakav logotip, ne znači ništa. I naravno iznad svega kontraverzni slogan koji sam se postarao da bude u prvom planu, neka i vaše dete postane poznato. Što se tiče donjeg dela flyera, imao sam ovde dosta slobodnog prostora, bilo mi je glupo da ovo info i broj telefona razvučem preko celog, tako da sam ubacio neka dva podpasusa koji kažu korak sa vremenima. Došlo je digitalno doba gde se najveća zarada nalazi upravo na internetu i društvenim mrežama. I drugi koji kaže najtraženija profesija, preko 30% dece se izražava da žele da budu influenceri kada porastu. Preostalo je samo da flyer odštampam i sečem, odnesem u svoje poštansko sanduče gde sam ga kasnije pronašao. A da, nije taj flyer, ali možete svakako zapratiti kanal kad ste već tu. Potom sam napravio sliku kako držim flyer u ruci, baš ovu da budem konkretan, i okačio je na dva podforuma na Redditu. Serbija, gde se kače sve teme vezane za Srbiju, i Serbian Cringe. Cringe znači kao transfer blama, dakle kao srpski transfer blama, recimo. Da vidimo komentare da li su ljudi poverovali. Kaže, ovo bukvalno izgleda kao nešto iz nadrealne televizije. Da, velika inspiracija za ovaj kanal. Najtraženija profesija, ha. Iz nekog razloga ljudima je to bilo zanimljivo najtraženija profesija, ali to je statistički zaista tačno. Ovo čak nisam ni lagao. Došlo digitalno doba, a reklama štampa na crno-belo na papir. Postanite uspešni i poznati kao mi. Nismo još do boja stigli, ali uskoro. Ok, nemam štampač u boji, a iskreno bilo me sramota da idem sad u neku štampariju da tražim da mi štampaju flyer za TikTok u boji, tako da sam samo morao kućni štampač da iskoristim. U suštini mislim da sam napravio jedan prilično uverljiv flyer, što nije kao kompliment, meni više jezivo da je tako nešto uverljivo, ali svakako gotovo svi su mi poverovali za ovo i objava sada ima preko 400 na jednom i preko 250 glasova gore na drugom podforumu. Dve greške koje jesam napravio na slici, odnosno flyeru, jeste da sam napisao izražavaju umesto izjašnjavaju, jer sam nepismen, i neko me zezao jer imam prljav nokat. Da budem skroz iskren, dovoljno dugo koristim Reddit kao korisnik da znam kakve objave prolaze. Bilo bi glupo da očekujem da od ljudi koji scrolluju ovako sad se zaustave, pitaju me za broj telefona, googlaju da li ta škola zaista postoji, ali postoji neka druga grupa ljudi od koje bih to možda i očekivao. Ono što se sledeće desilo ostavit će vas bez daha. Foto, video. Ja sad ranije nikad nisam izlazio u vestima pa da znam kako ovo funkcioniše, ali moja pretpostavka je bila da ću makar imati neku naznaku da će portali ovo pokupiti tako što ću možda dobiti poruku od nekog novinara koji me pita gde se to tačno flyeri dele, koji je broj telefona na flyeru, nekako da potvrde postojanje ove škole. Međutim ne. Ja sam saznao da su ovo portali pokupili tako što sam slučajno googlao i video to 3 sata kasnije. Ok, hajde da pročitamo neke od naslova. Zbog ovih flyera roditelji u Beogradu u šoku. Otvara se TikTok škola, uče decu da budu poznata. Šta će još da izmisle? Ludilo, više od 30% dece žele da postanu influenceri. Letak za TikTok školu deli se ispred beogradskih škola. Foto. Roditelji u šoku, otvara se škola TikToka, flyeri se ubacuju u sandučiće, ali i deci ispred škola. Flyeri se ubacuju u sandučiće, ali i deci ispred škola. Valjda se daju deci ispred škola, ne ubacuju se deci ispred škola. Ne želim dalje da zalazim. Dok mnoge zemlje zabranjuju društvene mreže, kod nas se deca... Da li su škole TikToka ono što su nekada bile škole glume ili manekenstva? Na letku koji je nađen u poštanskom sandučetu u blizini jedne beogradske škole. Ja, mi je najjača priča, čak ih i ne prozivam, nego mi je mnogo simpatično. Znači, baš su hteli da rekreiraju nalaženje letka u poštanskom sandučetu i pošto naravno jedini letak na svetu se nalazi kod mene, nisu imali letak i šta su radili? Odštampali su sliku flyera sa sve mojim prstom preko. Ovo je trenutak kada ćemo se podsjetiti onoga što sam rekao da zapamtite ranije u klipu. Ja sam za ovo podelio dve informacije. Sliku flyera i naslov. To je sve. A mediji su preneli da se flyeri dele deci ispred škole, kako su roditelji koji su dobili flyere izuzetno besni. Intervjuisali su ljude na ulici da ih pitaju da li bi oni upisali svoju decu u TikTok škole. Pravili su debate između tiktokera i eksperata. Uzimali su mišljenje eksperata. Na kraju je došlo do toga da je izneta teorija zavere, kako iza svega stoji pedofilski prsten koji primamljuje decu preko ovih flyera. Ne šalim se. To je prva stvar koju mi je pala na pamet, jeste o eksploataciji dece, da neko pokušava da vrbuje decu na neki način, da li da radi za njega nešto besplatno ili čak da budu upleteni u neku drugu mrežu koja je mnogo ozbiljnija, da li je to dečje pornografije. Ali se niko, i rečima niko nije setio da makar pošalje poruku originalnom autoru slike flyera da ga pita za broj telefona ili možda da mu ustupi flyer. Ili bilo šta na neki način da se samo potvrdi priča.
I samo da se razumemo, ne krivim ja ovde ni jednog pojedinca. Ja da sam ekspert i da mi dođu mediji i kažu, znaš šta, otvorila se TikTok škola, koje je tvoje mišljenje o tome, ja bih prvi pretpostavio da su ovim potvrdili da se ta škola zaista otvorila. Šta više, ja koji sam autor ovog flajera, lično kada uđem na neke od ovih vesti i čitam šta oni pišu, čitam komentare, ja se prvi iznerviram, a znam da škola ne postoji. Ovo govorim zato što znam da će biti nekih ljudi koji su pročitali ovu vest i okrivit će mene kako dižem neku paniku. Ok, znam da se pretvaram u papagaja, ali moram još jednom da ponovim. Nijednim novinama niti televiziji nisam poslao da objave ovo kao vest. Sami su je preuzeli. Sve što ste videli na televiziji ili internetu, sem ove slike i ovog naslova, je direktan produkt medijske mašine koja živi od vaših pregleda i klikova koje dobija kako, kao što sam rekao na početku klipa, tako što će vas iznervirati. S druge, malo vedrije strane, ajde da gledamo tako, ako ništa, makar je podignuta svest o ovoj problematici, a da nije kao što to kod nas obično biva moralo nešto da se desi da bi se pričalo o tome. Ako je neko zaista video ovaj flyer i poželeo da se prijavi na ovakvu školu, mogao ga je videti samo u najgore mogućem kontekstu gde su mu izraženi svi problemi postojanja ovakve škole. Ono što pokušavam da vam kažem jeste kada sledeći put čujete da mediji preduvaju neku vest, u ovom klipu imate jedinstvenu ptičiju perspektivu da vidite 1/1 koja informacija je originalno bila, a šta su sve novinari preneli. I znam da veliki deo društva ne voli novinare i sad najlakše je reći kako su oni ovakvi ili onakvi, ali iskreno ja se na ovom kanalu bavim kritikovanjem sistema, a ne pojedinaca. Dakle, ako su svi novinari preneli nešto na ovakav način, onda nije problem u pojedincima, nego u sistemu koji ih postiče da tako prenose. Dakle, kako mislim da se sve odigralo? Prvi portali koji su pokrili vest su članak napisali na osnovu moje objave na Redditu. Čak su i stavili napomenu da je možda u pitanju šala i ogradili se da vest nije potvrđena. E sad, pošto se svi oni međusobno prati jer su konkurencija, ostali portali su verovatno primetili da ova vest ima ili više interakcija ili više klikova i odlučili su da napišu svoju verziju. Tako što su prelistali postojeće članke, pogledali moju objavu na Redditu i probrali malo drugačije komentare. Samo što su ovaj put zaboravili da se ograde. Od ovog trenutka pa nadalje. Sve naredne televizije, novine, stranice na društvenim mrežama imaju utisak da je priča potvrđena, jer kao prenelo ju je XY portala i medija, mora da je neko potvrdio priču. Ja se sad smijem, ali zaista želim ovo da vam kažem, ja nisam srećan što je ovo ovako ispalo. Ne želim da tumačite ovaj klip kako ja sad paradiram kako sam eto mnogo pametan jer sam zeznao neke ljude, ne. Ovo što se desilo je bukvalno jezivo. Za kraj, postavit ću vam jedno pitanje na koje ne morate da mi date odgovor, ali razmislite o njemu. Ako sam ja za 2 sata iz svoje spavaće sobe uspeo da napišem nešto u šta je poverovalo pola interneta i šta su preneli neki od najvećih naših medija, šta mislite da su u stanju da urade ljudi kojima je ovo posao, koji se ovime bave i koji imaju praktično neograničene novčane resurse? Nemojte verovati svemu što vidite na internetu.